Pozdrav dragi moji, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Marija, holistički iscelitelj. Danas sam za vas odabrala temu novac, zato što nam je to svima ogledalo našeg odnosa sa samim sobom. Pa da vidimo šta će nam karte reći. Imamo prvu grupu, ovo će nam biti prva grupa, ovaj zeleni slonić, prošlost, sadašnjost, budućnost, a ovo će nam biti druga grupa, ovaj rozenkvarc, rozi slonić, kristalni, znači prošlost, sadašnjost, budućnost. Odlučite se koja je grupa vaša, šta osjećate da vas vuče i idemo prvo na grupu broj 2. Tako dobijam poruku da uradimo. Prvo grupu broj 2. Ukoliko niste sigurni za grupu, možete svakako poslušati jednu i drugu pa vidjeti šta je to. Možda ima neka poruka za vas i tu. Grupa broj 2. Ovdje svakako na ovim kartama osjećam neku ekspanziju, neko otkrivanje, izlazak na svetlost dana, pokazivanje koja jesam. Znači, nešto mi ovdje jako svetli u ovoj grupi. I idemo na prošlost. Prošlost kaže: budi ko jesi, budi ko jesi, budi ko jesi. Ovdje se vidi da ste vi proveli period iza sebe koji je bio na tome upoznati sebe bolje, šta ja želim, kuda se ja krećem, ko sam ja. Da je bio neki period dubokog upoznavanja, introspekcije. I ovdje meni dolazi da ja vama otvorim ove karte. Ove karte da vidimo poruku neku za prošlost. Šta je tu još bilo? Šta je tu bilo vezano za novac? Pričamo o novcu konkretno. Ovo mi je energija neke osobe koja je nekako kružila oko vas, da kao da je želela da vas iskoristi. Onako, vidjela je blago, bogatstvo i onda je kružila oko vas. Stavljala je energiju preko vas na način da niste mogli da se izrazite. Kao da je uvek bilo ono ko ste vi i onda je osoba iznad vas. Osoba iznad vas. Šta nam to još govori za novac? Novac, novac. Imali ste osobu jednostavno koja je koristila vašu energiju da bi bila to, da bi bila uspešnija, da bi bila bogatija. Znači neko vam je jednostavno uzimao novac. Koristio vaše zasluge. Ovdje mi dolazi čak ono kada vi date neku ideju, onda neko drugi uzme tu ideju pa kaže da je njegova, da ste takva iskustva imali. I to je kraj. Evo ga, ova karta predstavlja toranj i kao takva pokazuje rušenje, znači da nešto nije moglo da opstane tako kako je bilo. Ovdje mi dolazi čak i energija vaše porodice gdje je očekivanje roditelja, očekivanje partnera, jako puno očekivanja od vas šta bi vi to trebali i to je negdje svi su se oni nekako pravili pametni oko vas, tako mi je tu neki osjećaj i šta bi vi trebali, kako bi vi trebali. A gdje ste u tome svemu bili vi? Idemo na sadašnjost. Šta je poruka? Šta se dešava u ovom trenutku vezano za novac, za financije, za vaš lični rast?
Ovdje se vidi da ste se posvetili učenju, da ste se posvetili istraživanju, da ste se posvetili radu. Ja bih rekla da ste vi ovdje već pronašli tu svoju autentičnost, taj svoj identitet, da vi znate ko ste, da vi znate šta vi želite. Ali ste bili u nekom pogrešnom okruženju. I sada, ukoliko ste još uvek u ovom okruženju, vi sada shvatate da jednostavno morate učiti više. I to bi bio savjet za vas. Učiti više. Ovaj trenutak za upisivanje nekog novog kursa, obuke, škole. Šta još? Pokret. Savjetuje se pokret. Znači ovo u smislu da recimo razmišljate da li dati otkaz, da li otići sa nekog postojećeg posla. Svakako da. Ukoliko niste, u ovom trenutku se dešava pokret, dešava se vaša promjena, dešava se vaš rast. Vi idete u nešto novo. Karta kočije predstavlja i kartu discipline. Disciplinovati sebe, svoj da budem u nečemu konzistentan, da budem u nečemu određen, gdje se ja krećem. Odrediti kuda se krećem i onda raditi na tome svakodnevno, da ja tamo stignem. Tako što upravljamo svojim resursima, svojim sposobnostima. Bubamara ovih dana, u mojoj kući sam vidjela nekoliko bubamarica, to mi se stvarno do sada nije dešavalo, raznih boja i pročitala sam da to znači da je neka transformacija ozbiljna na putu i da evo upravo to je ovo što se ovdje kod vas dešava. Imate podršku univerzuma za nove mogućnosti, za tu promjenu koja dolazi. Šta još u sada? Dajte nam još nešto za sadašnji trenutak, vašu energiju. Ovdje se važno organizovati da vam se ne bi desilo da se nekako izgubite u tom učenju. Staviti sebi neke jasne, konkretne zadatke. Ok, ja sada učim, ali šta ja paralelno stvaram, kreiram, radim, da vam negde bude, ovo može da bude sad, na primjer, učite da neku novu tehniku slikanja, na primjer, i onda dati sebi zadatak, ok, ja to učim, ali istovremeno imam cilj da završim tu sliku. Ili učim kako se pišu knjige, pa imam cilj da završim tu knjigu, pa ću je posle još usavršavati. Jer ovo je proces koji nekako, proces učenja ni nema početak ni kraj. I onda da vam se ne desi da se nekako raspršite, jer ovdje osjećam jako puno ženske energije koja se raspršuje u učenju. Učim radi učenja, ali potrebno je negde staviti neki fokus. Da, to je svakako taj pokret. Vaš pokret, želite napredak, idete napred. Nekima dolazi pomoć, neko od vas očekuje pomoć, a nekome zaista dolazi pomoć univerzuma kroz prijatelja, kroz kouča, kroz savjetnika. Kako otkriti ovo nešto ko vi zaista jeste, na koji način to pokazati, na koji način. Vi ste nešto ovdje već sagradili, to se vidi ovdje, da ste vi nešto već napravili, vi već imate svoju kulu od peska. Vi već imate svoj nacrt, projekat, ideju. Sada je to isto potrebno sagraditi u realnosti. I sada se i bavite ovdje učenjem i istraživanjem. Ovdje se vidi da vi već imate kuda se krećete. I to vas
vodi u izobilju. Vi sebe vidite u izobilju i vidi se da je ovde sad došao sam dokle sam mogao stići, jel najviše uradio sam koliko sam mogao, sada učim kako dalje. Samim tim što vi dajete životu poruku, svojim svakodnevnim pojavljivanjem i radom, vi dajete životu poruku da ja to želim i zato i dolazi ta podrška. Bićete podržani. To je ono što se u sadašnjosti menja u odnosu na neke prošle trenutke, da vi postajete sada podržani od duhovnog sveta. I ono što je interesantno da ste mi i ovde na konju, i ovde na konju, i ovde na konju, što meni govori o jednoj snazi, jednom pokretu, jednoj odlučnosti, jednoj vatrenoj energiji koja sada je se bacila u akciju, koja se pokrenula. I ovo ide na nešto šta? Kaže ovde, ovo kaže plaćeni dugovi, što meni negde govori, ovo ide ka balansu u vašem životu, jer kao da do sada ste bili čak u situacijama da zbog toga što niste bili adekvatno vrednovani, znači što vaše uloženo nije bilo plaćeno kako je bilo potrebno, sada dolazi na naplatu. Sada dolaze rezultati ovog vašeg dugogodišnjeg rada, učenja, rada na sebi. Sada dolaze ti rezultati. Šta još? Disciplina. To je karta koja nam se isto tu negde pokazalo da je potrebno disciplina. Disciplina, nastaviti raditi to nešto, ići takočija, kretati se disciplinovano ka svom cilju. Ići kroz izazove koji su pred vama upravo sada. Ići kroz izazove, ići kroz to ja to ne znam i sada učim. Ja to ne znam i ja sada učim i to je sasvim u redu. Jer ono što vi imate autentičnost, imate ideju, imate želju da napravite nešto što će promeniti svet, učiniti ga boljim mestom. A to je ono, vaša ideja je ono što vas vodi napred. Ali da bi sada tu ideju iz vašeg duhovnog, iz vašeg kreativnog spustili u materijalni fizički svet, potrebno je ići kroz izazove koji su pred vama. Možete li dobiti nešto više o tim izazovima? Nešto mi ove karte ovde me zovu. Izazovima. Ovde ima malo energije koja se pojavljivala i u prošlosti, gde je bilo nekih drugih ljudi koji su jednostavno upravljali sa vašom energijom. I onda tu postoje ti neki, to je možda i jedan izazov sada, prevazići taj strah da će neko drugi da skuplja kajmak sa vašeg rada, sa onoga što vi radite. Postoji ovde određeni čak i strah, da li ću ja to moći, da li ću ja to znati, kako ću ja. Savetuje se ovde
ići korak po korak, razgovarati od prijatelja do prijatelja, od osobe do osobe, jednostavno prenositi, ići polako, verovati u proces, u putovanje. Jer sada vam tek sledi najveći rast. Sve ovo što ste do sada radili i rasli je bilo rad iznutra, je bilo učenje, je bilo skupljanje znanja, a sada to sve izlazi na površinu, izlazite iz pećine. Bukvalno to što mi je došla neka prva poruka da izlazite na svetlost sa svojim znanjem, umećem, idejama, sposobnostima i pretvarate stvari u zlato. Sve što dotaknete će biti zlato. Jedina stvar koja vas deli ovde od trenutno, da se ovo još nije desilo, je bilo što ste vi trebali sami sa sobom da se dogovorite ili upravo sada u ovom trenutku razmišljate o tome. Ove karte kažu da, jedno veliko da, izaberi sebe, poslušaj to vođstvo, poslušaj da možeš, poslušaj da znaš, veruj da su tu ljudi oko tebe, da će se pojaviti, da će te voditi kroz taj tunel. I tu je izlazak definitivno na svetlost dana i u to neko materijalno izobilje. Sada je vreme da pokažete svetu ko vi jeste. Eto, to mi je neka poruka da ste vi već izrasli iznutra u to nešto što ste trebali. Sada je vreme da to pokažete svetu kroz ambalažu, kroz Marijin rečnik, kroz pakovanje, kroz to da pokažete iz polja ko ste vi iznutra, jer iznutra imate ogromne vrednosti i to sada dolazi na naplatu. Nemojte se plašiti ovog rasta, ovo je spuštanje niz veliki tobogan. Uživajte u tom putovanju. Uživajte u tom rastu. Budite otvoreni za snove koji vam budu dolazili u narednom periodu, za ideje koje vam budu dolazili u narednom periodu. Ne dozvolite da vaše ideje ostanu samo onako zapakovane kao ideje. Eto, ideja je došla i prošla i takvih ste propustili puno do sada u životu. Sada više nemojte. Karte kažu sad te nove ideje koje budu dolazile, uradite to što vam dođe. To što smislite, samo uradite, pa kada uradite, onda ćete misliti o sljedećem koraku. To je bilo čitanje za grupu broj 2. Ja vas ljubim puno. Nadam se da vam se dopalo. Nadam se da ste se prepoznali, da ste vidjeli gde, šta, kako. Dobijam da neko pita da li sarađivati sa nekom konkretnom osobom u ovom trenutku o kojoj razmišljate. Da imamo što karte kažu. Da, ovdje postoji mogućnost da razmišljate o nekom partnerstvu sa nekim, raditi sa nekim. Da, ovdje karte kažu donesi odluku. Ovdje se vidi da vi to želite. Da vi to želite, samo negde kao da tu osobu sa kojom želite sarađivati, kao da je gledate da je ona iznad vas, da možda je to čak i investitor, znači neko ko ima više novca, ali vi želite biti poput te osobe.
znajte da toj osobi treba vaša ideja, trebaju joj vaše ideje. Ljudima koji imaju novac, njima trebaju ideje. Ključ je u vašim rukama i ovdje definitivno stoji novi početak. I točak sreće. Ja bih vam rekla da da. Da li trebate sarađivati sa osobom o kojoj razmišljate u ovom trenutku, ukoliko je to vaše pitanje, ovo je specifična poruka, odgovor je da. Ovo je novi početak jedne dobre saradnje. Eto kad sam. I polako idemo na grupu broj 1. Da vidimo šta nam je bilo u grupi broj 1. Imamo osjećaj da ovdje želimo da čujemo neke konkretnije poruke vezano za novac, šta me čeka u ovoj situaciji, prošlost, sadašnjost, budućnost, šta mogu da uradim, kako da uradim, da zaradim više, da budem bolje i da vidimo u prošlosti šta se dešavalo. Ovo su neke nove karte koje sam kupila. Marija i njene karte, stalno neke nove, jednostavno volim da kreativnosti karte. Bile su mi interesantne, energetski, zato što ima mešanih energija, ima svašta nešto. Kaže, budi nezaustavljiv. Imam osjećaj ovdje da ovaj bik ovdje na slici ne može da izađe kroz ova vrata zato što su mu vrata mala i tesna. Što meni govori da ste vi pokušavali u prošlosti da se smanjite, da nekome dokažete da vi vredite, da vi nešto možete, da ste vi neko ko jeste. Jednostavno su ta vrata bila tesna da vi kroz njih prolazite. Što je moglo značajno da utiče da jednostavno ljudi ne prepoznaju vašu vrednost. Šta još? Jako puno ste davali. Evo ga jedan Deda Mraz. Vi ste jako puno vrednosti davali, jako puno poklona. Nosili sa sobom to nešto, jel? Ispunjavali želje drugim ljudima. Ovdje mi je nekako jako puno vatrene energije. Jako puno vatrene energije, ali na neki način zbog toga što niste imali priliku adekvatno. Niste imali tržište, kao da niste imali mogućnost da se izrazite, da se zaista pokažete ko jeste, kao da je ta energija na neki način se gasila. Gasila se, da vas je to jako demotivisalo. Prerasli ste okruženje u kojem ste tada bili. Ovo čak za neke će biti, iako pitamo za novac, za neke će biti u partnerskom odnosu također, da ste prerasli svog partnera, da jednostavno kao da ste pokušavali neku osobu, ovo može biti bilo koja osoba u vašem životu, ali kao da ste pokušavali neku osobu naučiti nečemu, sve ste učinili da ona to nauči, ona to nije jednostavno bila u stanju. Nekako ova osoba je sve napravila, i okruženje, i ceo ugođaj, i kućicu od
čokolade, sve ste učinili za ovu osobu koja jednostavno ne vidi vrednost u tome što ste vi tu napravili. I onda je to na neki način, ovo je čak moglo dovesti i do bolesti zato što ta energija nije bila adekvatno usmerena. Niste imali mogućnost za protočnost. To je kao da imate jako veliki kapacitet energije, vi ste jedno debelo crevo, a česma je jako mala i ne može da propusti tu energiju. Ne može osoba da primi. Imate kamion zlata, ta osoba ima mali novčanik. Sad, da vidimo šta još. Dete štapova, jel? Jednostavno vatrena energija. Ova grupa je definitivno vatrena energija. Vatreni horoskopski znakovi, kombinacija sa zemljom. Zemlja, vatra. Zemlja, vatra, lava, nešto što kao vulkan koji ćemo da vidimo šta se sad dešava s ovim vulkanom. U sadašnjem trenutku, kažem, sećanja, memorije, analiziranje, kad sam to uradio, desilo se to, kad sam ovo uradila, desilo se to, kad sam ovako, onda, znači neki taj, neko to preispitivanje svoje prošlosti. Ali da vidimo šta se još dešava u ovom trenutku. Šta se još dešava u ovom trenutku? Čekanje. Čekanje. Šta se dešava da partner nešto sredi, završi? Specifična poruka za nekoga. Da čujemo šta se dešava u ovom trenutku za ovu grupu vezano za novac. Pa partner. Ovdje u ovom čitanju ja uporno pitam za novac, šta, kako sa poslom, ali u ovoj grupi je partnerstvo jako ključno. Ovdje se vidi da je puno energije ulagano i ulaže se u partnera. I ovo može biti u poslu da ste ulagali u neki partnerski posao, nešto zajedničko. Znači ovdje je puno ulaganja u partnerstvu. Može biti i poziv partnera na neku akciju. Karta zvezde. Karta zvezde je posle karte sunca najlepša karta u tarotu. Ovo nam negde govori da vi zaista imate viziju gde se krećete u ovom trenutku, šta vi želite postići. Evo ga, još jedna karta koja govori o cilju. Ali ovdje je važno isto imati u glavi gde se krećem dugoročno. Gde se krećem dugoročno, znači šta je moj cilj. I svaki moj sljedeći korak koji pravim da držim u glavi moj cilj. A moj cilj je to izobilje o kojem govorimo upravo sada. Ja? Novi početak. Za mnoge će ovo biti otvaranje firme, pokretanje nekog novog posla, neki novi projekat, neka nova ideja, najverovatnije zajedno sa partnerom. Evo, ja kažem nova ideja, fantastična nova ideja. Ovdje se vidi malo da imate poziv duhovnog sveta da kaže hajde, odvaži se, pokreni se, idemo, hajmo. Kao da ste malo negde zakočeni jer ovdje osoba stoji, za razliku od druge grupe gdje je osoba na konju, gdje je osoba već krenula u neku akciju. Ovdje se više osjeća neko razmišljanje šta
šta ja u budućnosti da uradim, u kom smeru da krenem. Znači, više neki taj moment promišljanja, razmišljanja je ovde. Ovde takođe. Čak negde osjećaj sigurnosti, ja sam ovde siguran i bezbedan, gde se sada trenutno nalazim. Da vidimo šta bi bio ishod ove situacije. Transformacija. Ova karta govori, kaže poželi nešto. Ovo je Aladin sa čarobnom lampom koji ti kaže poželi nešto. Neće se ništa ni desiti dok ti nešto ne zatražiš. Tako da je potrebno, bez obzira na tvoju prošlost, na tvoja prošla iskustva, ovde se vidi tačno znači da ste prerasli bili neku situaciju i da sada razmišljate šta kako. I ovde karte kažu poželi, dozvoli sebi da taj neki cilj o kojem razmišljaš, da se pokreneš u tom smeru. Ovde se osjeća dosta razmišljanja. Ako se pokrenem u tom smeru, onda ću trebati ovako da dubim na glavi da bi to nešto postigao. Istina je drugačija, istina je da treba da ideš kroz nešto što je tebi prirodno, kroz pokret, Ovdje mi je opet nekako ta vatrena energija, puno vatre, jako puno vatre u ovoj grupi. Pokret, akcija, znači kao da ste negde, zaglavljujete sami sebe. To što ste imali u prošlosti situaciju da vas neko ne razume, to je bilo vaše. Vi ste tu osobu sebi stavili da vas zaglavi, da vas stopira. Mi sami kreiramo svoju realnost. Vi ste sami sebe stopirali iz nekog svog straha. Zašto? Da vidimo malo detaljnije. Bože, evo, kaže moć vatre. Moć vatre. Obratite se Arhanđelu Mihajlu. Obratite se boginji Čakral. Obratite se Eliku Hanu. To su sad neke energije koje su vatrene energije. Možete se obratiti, čak i zamislite da se povezujete s energijom vulkana, jer ovdje je jako puno vatrene energije koja može sve. Vi možete sve. Sve što želite. Ne postoje vrata koje su za vas neprobojna, koja vi ne možete probiti. Vi apsolutno možete sve samo vašom energijom. Samo pazite da sebe, vi nekako da ne bi nekog povredili, vi sami sebe, sami sebe povređujete. Konflikt. Zašto konflikt? Kada tu svoju vatrenu energiju ne usmeravamo na stvaranje, na kretanje, onda dolazi do tog unutrašnjeg konflikta. Ta energija se usmerava na nas same i onda se razboljeva. I onda se dešava taj neki borba u samom sebi. Kaže, ko si ti zaista? Ovde je definitivno vreme da odete od stvari koje ste prerasli. Da date sebi zeleno svetlo, da jednostavno idete ka tom nečem što želite. Da prestanete sebe da kočite, obuzdavate, zato što ste nekome previše. I dolazi mi čak uz ovu kartu onako pleši, pokret.
ta vatra, lagana pokret i ka svom cilju. Hajde da pitamo samo još šta još možemo dobiti vezano za novac, pošto je ovdje definitivno oslobađanje samoga sebe kroz fokus, kroz istinitog sebe. Reći ja sam to što jesam, pa takav sam, s razlogom. Da, za neki će u ovoj grupi biti da su imali možda neku povredu ozbiljnu u životu, jer sa tolikom količinom vatre treba naučiti i rukovati. Da vidimo novac, vatra, novac, vatra, novac, vatra. Poruka za grupu broj 1. Voda. Voda u smislu ići, koristiti tu svoju vatru, ali kroz emocije, kroz nežnost, kroz blagost. Kroz unutrašnji mir. I okrenuti glavu napred, jer vi kao da okrećete glavu za nešto što ste negdje nekad nekoga možda i povredili, nešto možda ispalili što niste želeli, pa sad ima tu nekog tog razmišljanja dosta o prošlosti. Šta je ostalo iza vas? Od čega ste se oslobodili? Da li je to bilo nešto u redu? Nije bilo nekako kao da još uvek malo se vraćate u prošlost, da oko toga razmišljate. Ali show must go on. Znači nastavite ići napred. Za neke će biti ovdje da možda je vaša majka ili neki roditelj ili možda je neko imao neku, možda bude i prijatelj, neko ko je pokušavao da vas na neki način posjeduje, zadrži za sebe, da je imao neku viziju ko ste vi. Evo neke dečice tu da viču. Ko ste vi, ko trebate biti, ali ovdje je jasno vreme da se vi izborite za svoj prostor, da budete ko vi jeste, da tu vašu snagu, širinu, veličinu, da se raširite i budete nezaustavljivi. To donosi nove saradnje. Voda, znači voda vam je voda kao hlađenje, kao osluškivanje svojih emocija. I berete plodove. Osluškivanje svoje intuicije. Veliku snagu imate, veliku vatru imate, snažnu energiju imate. Sad je samo ovdje upravljati svojom energijom. Eto, to je neka ta vaša tema, ta transformacija koja se dešava. Ali na koji način? Kroz to što ćete biti ono ko vi jeste. Kaže, budi to ko jesi, budi u svojoj istini i onda će sve da ide onako kako treba. Vreme je za vaš proboj. Ovdje osjećam energiju koja kao da čekate možda neki onako taster da se katapultirate ko raketa. Što je, znači, samo mudro i napred, nemate šta
brinuti. To što su ljudi bili manji vizionari od vas ne znači da vi ne treba da pratite svoje vizije i svoje snove i da idete svojim putem i to je ono što karte ovde savjetuju. Eto, tu sam za privatna čitanja, za tretmane, isceljivanja ukoliko osjećate da su vam potrebni, ali kod vas, kod ove energije, ja bih sam rekla čak bazen, idite na bazen, na kupanje. Da je vama meditacije takođe za umirenje ove energije, ove vatre. Ali evo, znači, kaže, 2 puta izašla karta Aladinove lampe i Aladina. Da jednostavno dozvolite sebi da želite i da živite ono što ste došli. Hvala vam još jednom.